Aj prižim, a? Pa šta, kad će doći ovdje, šta? Snimi kako dolaze. Ja, pa ovo je isti stil. Pa ovo je fantastično. Mora Egipat da nas pamti. Da nas pamti i bavstvo. Aleksandra, kasniš. Dejan se ovdje zabrinu. Ženska posla. Što se ne bi pojavila? Ne, ne znamo. Jesi se nam spavala od sinoć? Od emisije, od svega? Ne, nisam stigla. Došto sam kasno završila sa emisijom. Onda dok sam došla do kuće, pakovala se. Ali dobro, uzbuđena sam. Imam snage zato što idemo na more. E sad, njega smo pitali, šta ćete prvo uraditi kad sletite, kad dođete u hotel, šta je prvo što sledi? Šta je prvo što ćemo uraditi? Kupanje. Kao nemam ni preslačenja, nemam ništa pravac. Prvo ćemo verovat ćemo stopu da se okupamo, pa ćemo vidjeti šta ćemo uraditi. Ja možete samo vlasti. Ovako, ovdje nam je mnogo svetlo ovo. Oću s ove strane? E, tako. Ubi nas ovo svetlo. Ja skup da kran napakujem da držim u jastorku. Ovdje nosite tri kofera. Ljudi, vi kao da idete na 3 godine, ne na 3... na... Dobro, svaki dan nova slika, nova kofera. To si više šira, viš. Ooooo. Ako, ako, super. Šta očekujete od vašeg izleta u Hurgadi? Očekujemo da se odmorimo. Da, očekujemo da napravo, znaš ono... Budaka. Zato što smo sve vrijeme u reality, kad si u reality, maštaš o tome da odeš na putovanje negdje, da malo odmoriš mozak, da to bude neka destinacija na poliranje. Tako da smo, mislim, ono, potrepili i... Ostvarili smo želji za reality. Ovi će nas gaziti. Malo su nervozni, ali što rade... Da, mi smo baš pričali o reality, o tome. Čak mislim, nešto i kada smo... Tek i krenuli u nekom uvanju, ja sam rekla, a idemo deki ti ja zadno na more kada se daš. Eto, vidiš, predvidjela si. Jel, ovo delo je sad kao da nije stvarno, premda 10 mjeseci ste bili tamo, evo na korak ste da odete zadno na odmor. Kako vam ovo deluje sada? Ako nam ne slati avion. Da, ako su mislili obećanje bijelog maga što je rekla da je predvidio da ćemo umreti ako sedmimo avion za Egipat. Ako sletimo tamo, bit će nestvarno. Mislim, sama promjena sredine će nam odgovarati. Jel, onda moram da te pitam, jel se plašiš da će ti dalje u Egiptu pratiti ono što te pratilo u Šebku? Ne, tamo to je ostalo. Šebak ne može da prati Šebak. Šta će sad za drugari da radu dok vas ne bude bilo? Kako će da vas ogovaraju? Koga će mrzeti? Pa, znaš kako, ja smatram da svako od tih drugara treba da gleda svoj život i da se bavi svojim problemima, a ne mojim idejima, da vrlo ću komentarice da pitaje naš odmah. Odmah za navikosti. Glavna ste tema. Pa dobro, šta da radimo, znaš kako, ja sam rekao, svako ko mene podnosi, može sa mnom da ima debatu u emisiji, neka se javi glavnim onima koji su zaduženi za to i kažu, ja hoću emisiju sa Denom zbog toga i toga i sigurno da će dobiti, ali do sad se to nije desilo, tako da mogu i dalje da me prate na YouTube-u, nadam se da su moji verni pratioci, subscriberi, da se subscribe-uju kako treba, da reklame ne preskoče, nego da odgledaju svaku reklamu do kraja, da mi ne bijaju zaradu na YouTube-u, tako da i od njih može da se živi. Koliko ste izdvojili novca za ovo putovanje? 8.700. 20.000 eura. Tako, Aleksandro, brate, kažem. Pravu stvar. Ne, ja sam mislio sad dok čekamo ovde 7.800, dok čekamo... Sad treba još 10.000 da legne. Juče se polemisalo, kažu, pune koverte para kad si dobila. Koverte su bile pune para, to je samo... Evo vidi, ja sam kovertu ponovno vidio. To je samo naškov, u tim kovertama nije bilo novca, to moram odmah da kažem, tu su čestitki od jednih predivnih. Da, da, da. Nego Dejane, oće... Ja sam već rekao, mislim, ti ljudi su nju doveli do 6. i 7. mesta, meni od 1. mesta. Mislim, svako ko rečeno je bilo u realitiju, zovite vaše ljude da glasuju za vas. Ja sam se obratio ljudima da glasuju za mene. Mislim, sad doveli su me, mislim da je toliko uloženo u glasanje, da sad i da hoće da nam poklone kuću na Maldivima, mislim da bi bilo malo naspram onog šta su uložili u nas tokom celog realitija i održavanja i svih ostalih takmičarskih nekih dešavanja. Da, da, da. I njihovi ne pijeli. All inclusive? All inclusive, normalno. Uživancija na Mars. Vraćam se, kad se budem vratio, bit ću kao kugla. To sam slatka. Dobro, valjda ćete Aleksandru održavati u treningu, što bi se rekla. Pravit ćete bebe. Za bebe rano, ja sam rekla već. Samo trening, bez beba. Vidite, će ekipa doneti petorke. Nego Dejane, hoćete porodica sad svaki čas zvati, pošto se odvajaš, evo prvi put na više dana od njih. Hoće, sa svima sam se izgrli u kući, vidimo se, čao, čao, da, čao, čao. Uvijek si bolila vodu za vama.
Jeste, uzela, pustila je za sa slavine, spojila ma crevo i dalje teče voda. Mačke pustila. I mačke, da. I voda će da ide dok se ne vrati. Bar Aleksandra sad neće nabijati račun za struju. Jeste. Ja da su dočekali da Aleksandra ode. Misliš? Nije, boga mi. Da, boga mi, mislim da im je žao, ali dobro, ja jedva čekam da. Dobro, vratit ćete se. Vratit ćemo se i jedva čekamo. Znači mi čekamo vlogove specijalne i... Da, da, rekao sam, kažu kao čuvaj se Egipćani tamo kad vidio plavu žensku, još da je lepa i sve atraktivna. Znaš, odmah budu dosadni, nevalentni, kao oće, znaš, da kupe za Kamilu. Ja sam rekao, ako se ne vratim Aleksandra, sad ti kaže, vidjet ćeš mi kako jašem 100 Kamila. A dobro, i ti si plav muškarac, tako i ti treba da se paziš isto. Pa da, mislim, ja ću da stavim metalne gaće i nijedan mi neće gađati. Ne, više mislim da Aleksandar treba da se pazi, da te ne tamo Egipćanke ne otmu. Pa ne, nema potrebe, verujem ja da je... Kleopatra nije živa, tako da ostale nisu interesantne. Zar mislite da bi pored mene on nešto uradio? Rekao nam je malo pre da pre neki dan si pretukla neku devojku koja mu je rekla da je lepa, da je on lep. Da, prvo i drugi karšija. Pa ljudi, eto mi bi da vas sad ostavimo na miru, da lepo smirite tu tenziju, da se lepo spakujete, da krenete i da uživate. Tamo i pratit ćemo na vlogovima šta radite i ovaj, kako vi, uživate. Uživajte vi ako je to moguće. I sljedeći put da nas povedete sa vam. Da uživate vi, da, rekli smo da ćemo da sarađujemo, tako da imat ćete procenat. Još jedno pitanje za Aleksandru, da li ćeš se sunčati u toplesu tamo ili ćeš biti, pošto tamo ne može niko da te vidi, ili ćeš biti ukupaćen sve vreme? Tu ima dosta naših ljudi. Ukupaćem ipak. Mislim da će se sunčati onako u čaršafu, prepiću. Ali ovo je odmor za sledeću sezonu zadruge. Ja, moguće da bi provalio. Ne, ovo je odmor od petice. Ljudi, uživajte i srećan put. Hvala. Ćao.